četvrtak je tako krenuo što sam se kao prvo budio jedno pola sata, onda sam se spremio naravno za školu i krenuo u školu. Hvala Bogu pa je vreme bilo prelepo ovog dana. S ovim suncem sam se nekako osjećao moćno, ne znam zašto, ali prvi čas nam je bilo fizičko. Tako da sam se prvo presvukao i pio malo vode, kao bio sam žedan ono. I evo vam mali primjer šta ja inače radim na fizičko. Onda smo imali normalne časove, engleski 2 sata, sat vremena pauzu pa nemački i onda 2 časa fizike. Posle fizike sam išao kući, zašto bio sam gladan, ono, što brže hoću kući. Autobus je bio pun, grozno, mrzim kad je pun i napokon sam stigao do toga da jedem. Bio sam jako srećan, moram da kažem. Onda sam se isto istuširao zašto je bilo tu negde oko 5 popodne, 5 uveče, pola 6, ne znam ni ja. Istuširao sam se i spremio za krevet, mislim ne ležim ja tako rano, ali ono ipak. Posle tuširanja sam se osjećao nekako jako fresh, ne znam ni ja, ono, zatvorio sam prozor ili sam ga otvorio, ne znam ni ja tačno. Zatvorio sam ga. Bilo mi je verovatno malo hladnije, tako da zatvorio sam prozor, eto, tako. Svako večer oblačim ovo kao bundu, to je, ne znam, dođe nekako kao dukserica za spavanje, ono, ne znam, jako mi je fluffy, nice i ono. Radio sam dodatno neki dosadan domaći koji je jako nebitan i ne volim da ga radim, ali dobro, šta se mora, nije teško. Za kraj sam gledao neku seriju, iskreno da vam kažem, ne znam koja je, Pretty Little Liars. I to je bilo to od mog dana, pre serije sam bio još live na TikToku, šta radim svako večer, bukvalno, tako da ćao.